Gošće markira je Nataša Dragojlović, nekadašnja koordinatorka Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji za Srbiju. Dobroveče, hvala što govorite za Markir. Dobroveče i hvala vama na poziv. Jasno je da rezolucija nije obavezujeća, ali ne može da se kaže da je u potpunosti nebitna, kako to kažu predstavnici vlasti. Zašto je kada je u pitanju ugled naše zemlje rezolucija bitna? Kao prvo, ako je to neko od predstavnika vlasti izjavljivo, to je neodgovorna izjava. Dakle, nije nebitna rezolucija Evropskog parlamenta. Ona iskazuje stav, politički stav zakonodavnog tela Evropske unije i predstavničkog tela čitave Evropske unije. Koliko sam shvatila, ona je doneta jednom vrlo ubedljivom većinom, što znači da su se politički akteri različitih političkih orijentacija složili oko toga da ako je izborna volja građana dovedena u pitanje, ma kakvim radnjama ili neregularnostima, to zahteva dodatno pojašnjenje. Prema tome, to ni slučajno ne treba tako tretirati. A činjenica je da pored svih institucija koje imamo u ovoj zemlji, koja teži da postane članica Evropske unije, o izbornim nepravilnostima raspravlja Evropski parlament. Da li sve to dovodi do još dubljih podela u zemlji ili potencijalno razrešava situaciju u kojoj se nalazimo? To, nažalost, jeste loša situacija za Srbiju, jeste loša poruka javnosti Evropske unije, jer to o čemu se i prošli put raspravljalo na sednici Evropskog parlamenta, dospelo je do ušiju građana u čitavoj Evropskoj uniji preko njihovih političkih predstavnika koji se nalaze i u Evropskom parlamentu. Došlo je do ušiju šefova država i vlada, ministarstava, dakle, svih država članica Evropske unije i šteta što je to nešto po čemu Srbija treba da bude pominjana u Evropskom parlamentu i u Evropskoj uniji. To nas vodi ka priznanju da nešto sa demokratijom u Srbiji nije u redu, da mi treba kao država koja želi da bude kandidat, koja želi da bude punopravna članica Evropske unije, treba da preduzmemo korake da se sve te institucionalne smetnje otklone, da mi možemo da ispunimo taj preduslov, a to je, dakle, puna primena demokratskih principa, principa podele vlasti, slobode govora, slobode medija i vladavine prava u Srbiji. To su preduslovi da bismo razgovarali o bilo kom poglavlju dalje. Jer kako sada stoje stvari? Kako sada stoje stvari? Evropa mora da interveniše. Kapacitet Srbije kao demokratske zemlje je ozbiljno doveden u pitanje i to će ostaviti posledice. Ne samo po evropske fondove koji su danas pominjani, nego po njen ugled i kredibilitet u zalaganju za neke druge stvari u kojima je pravo na strani Srbije. I kako bi bilo sve jasno, evo, Evropski parlament u tekstu rezolucije poziva na nezavisnu istragu o izbornim nepravilnostima. Kako bi izgledala takva istraga i da li je uopšte ona moguća bez saglasnosti vlasti u Srbiji? Ona nije moguća bez saglasnosti vlasti u Srbiji, a kako bi izgledala, to će reći Evropska komisija, kojoj je Evropski parlament dao zadatak da takvu jednu komisiju formira i uputi u Srbiju, naravno uz dozvolu srpskih vlasti. Inače, to prosto nije moguće. To kaže gospodin Bilčik, je li tako? Jedan od modela koji se pominju i danas, mada se pominju godinama, taj pristup koji je primenjen u Makedoniji sa sprovođenjem takozvanog Pribeovog izveštaja i neke organizacije civilnog društva koji su i članice konventa pre par godina predlagale su to na različitim forumima, da to postane prosto ta metodologija koju je koristio Pribeov izveštaj, da se uključi u faktički metodologiju procene godišnjeg napretka svake države Zapadnog Balkana, jer tada je konstatovano da sve one dele potpuno iste sistemske probleme, jer na kraju krajeva sve su bivše komunističke zemlje sa okoštalim bezbednostnim sistemom i u Makedoniji recimo detektovano da jedna civilna obaveštajna služba prosto generiše puno problema, da je u njoj skoncentrisana nedozvoljiva količina moći koja je zloupotrebljavana ne samo protiv političkih protivnika, nego protiv građana. Da li vi očekujete da će srpske vlasti dati dozvolu za takvu jednu nezavisnu istragu? Pa mislim da je to teško prognozirati s obzirom da se, čini mi se,
prvi put nalaze u ovako jednoj zahtevnoj situaciji. Mi smo imali pre toga organizovan međustranački dijalog u okviru parlamenta i sarađivale su sve parlamentarne partije u tome. Doneti su neki zaključci. Evropski parlamentarci bili su zaduženi da kontrolišu primenu. Deo toga je primenjen do ovih izbora 17. decembra. Deo je ostao neprimenjen i to je sada zapravo napravilo probleme. Ako će to biti opet isti format, ista metodologija, ja se bojim da ćemo imati isti rezultat. I kažete ozbiljno, ono što piše u jednom delu rezolucije kaže ukoliko srpski vlasti ne primene preporuke i nalaze posmatračkih misija OEBS-a i ODIR-a kao i Venecijanske komisije u vezi s izborima, bit će to znak da su srpske institucije direktno umešane u izbornu krađu. Ako se to potvrdi, šta će to značiti za evropsku budućnost Srbije? U rezoluciji piše da u tom slučaju se traži od Evropske komisije i država članica da uvedu neku vrstu sankcija Srbiji u smislu suspendovanja pretpristupne pomoći kroz IPA fondove. Opet, ako Evropska komisija to prihvati. Ako prihvati to, ako prihvati ne samo Evropska komisija, nego i države članice. Da bi se takva odluka realizovala, potrebna je i saglasnost svih država članica, te ja takve ishode ne očekujem. Ali, ne očekujete da će se desiti? Ne, to je mnogo teže sprovesti. Ali, s obzirom da je tako ubedljiva većina od 461 poslanika Evropskog parlamenta različitih političkih grupacija danas bila saglasna oko ove rezolucije, možda to i neće biti tako teško, ali ja se kao građanka ove zemlje nadam da će vlada učiniti sve, ali sve što je potrebno da se takav jedan scenario izbegne. Ako se ne izbegne, šta će to značiti za Srbiju? To je zaista ogroman udarac za sve one u Srbiji koji su korisnici IPA fondova. Dakle, to je pre svega sama država koja kroz to realizuje brojne infrastrukturne projekte i bez tih sredstava mi prosto nemamo ni sopstvena sredstva u budžetu, ali ni dovoljnu kreditnu sposobnost da to nadoknadimo iz nekih drugih sredstava ili na nekoj drugoj strani. Simbolički, to bi stvarno značilo da je samo Srbija nepopravljiva od svih tih država koje su krenule sa gorih startnih pozicija nego od onih sa kojih je krenula Srbija. Ispalo je sada da, eto, zbog tako jednog neozbiljnog odnosa prema principima demokratije i vladavine prava, sve druge države Zapadnog Balkana brže napreduju, pre svega mislim na Crnu Goru, kojoj se i te kako otvara evropska perspektiva, njoj se širom otvaraju vrata, jer je konačno posle 70 i nešto godina savladala tu lekciju iz demokratije. Dakle, tamo su održani slobodni i fer izbori i svaki sljedeći u Crnoj Gori biće sigurno takvi. Tako da o drugim stvarima tamo može malo fleksibilnije da se razgovara i sudeći po utiscima koje je gospodin Spajić nakon posete Francuskoj doneo svojoj zemlji, ali i javnosti na Balkanu, to su vrlo, vrlo pozitivni signali da je Crna Gora sljedeća koja može da računa na punopravno članstvo. A to treba i Evropskoj uniji, a treba i bar nekoj od država Zapadnog Balkana. Ako se setimo da su samo pre dve godine Srbija i Crna Gora zajedno bile vodeće u ispunjavanju uslova za članstvo sa najjasnijom perspektivom da će obe u paketu biti prve, mi se kao građani s pravom pitamo zbog čega je naša vlada odlučila da na tako jednom polju u kom nema tolerancije, i to ova rezolucija pokazuje, nema tolerancije na kršenje osnovnih demokratskih principa kao što je održavanje slobodnih izbora. I zato za kraj, kada se čita tekst rezolucije, sve se svodi na to šta bi bilo kad bi bilo, a to znači da može da se desi sve i ništa na kraju. Može. Šta vi na osnovu svog dugogodišnjeg iskustva koje imate očekujete da će se desiti u narednom periodu? U narednom periodu treba da stigne finalni izveštaj OEBS-a ili ODIR-a i to je
finalna ocena toga da li su izbori u Srbiji bili regularni ili nisu bili regularni, jer je na ovom kontinentu za ocenu regularnosti izbora zadužen OEBS, odnosno ODIR. Nije to ni Evropski parlament, nije to ni Evropska komisija, ali oni takođe učestvuju u davanju te ocene kroz svoje posmatračke misije i ova rezolucija je deo rezultata koji njihova posmatračka misija videla. Ali, dakle, prvo treba da stigne taj izveštaj. Zatim vlada treba o tome da se izjasni. Ako umeđu vremenu bude bila formirana takva jedna komisija od strane Evropske komisije, upućena u Srbiju, uz saglasnost vlade, ona bi sigurno jedno 6 meseci trebalo da radi svoj posao, ako ćemo se pozivati na iskustva izrade Pribeovog izveštaja u Severnoj Makedoniji. Ali ono što komplikuje situaciju jeste činjenica da je ovo odlazeća Evropska komisija, da se očekuju izbori za Evropski parlament u junu, da se ovde očekuje nastavak lokalnih izbora, koji bi sad faktički trebalo da budu regularni prolećni lokalni izbori. I meni se čini da će pod dejstvom svih ovih raznih faktora, a to i predsednik ostavio kao mogućnost odmah nakon izborne noći, možda biti ponovljeni izbori u Beogradu, a što se tiče parlamenta, to je što je. A da će o Srbiji raspravljati novi poslanici Evropskog parlamenta u novom sazivu? Ja se stvarno nadam da više neće i da ćemo se mi vratiti na jednu stazu utabanu i dobro poznatu i predvidivu i da ćemo se mnogo sigurnijim koracima kretati ka članstvu u Evropskoj uniji. Najlepše vam hvala na razgovoru i na vremenu. Hvala vam. Gošća Markera bila je Nataša Dragojlović.